dobrodošlicu svima. Drago mi je da vas vidim u ovolikom broju, da nastavimo našu tradiciju i kao što smo se upisali u kalendar manifestacije u gradu Novom Sadu, druga po redu konferencija Biznis na štiklama. Danas imamo iz 11 zemalja iz okruženja žene koje su došle da nauče nešto novo, da se umreže, što je jako bitno za preduzetništvo. Važno je da žene koje se nalaze na važnim pozicijama u našoj državi budu na konferenciji i da ohrabre žene koje razmišljaju o tome da krenu neki svoj sobstveni posao, da čuju kakva su to iskustva, šta treba uraditi i da se prosto ohrabre da izađu iz nekog komfora u kojim nisu očigledno zadovoljni i da počnu da rade za sebe i za svoju porodicu. Manifestacija se zove Biznis na štiklama, ali ako pogledamo, evo i tu danas prisutnu gospođu Maju Gojković, ako pogledamo Nelu Kuburović, Zoranu Mihajlović, Slavicu Đukić-Dejanović, naravno pre svega našu premijerku, ako pogledamo i dve sekretarke u pokrajinskoj vladi, onda sigurno možemo da dođemo zaključka da više nije u pitanju biznis na štiklama, nego država na štiklama. Dosta je predavača, dosta je aktualnih tema, dosta pitanja ženskog preduzetništva je uvek aktualno i siguran sam da ćemo danas dobiti i neke odgovore, a siguran sam i neke zaključke kako bi mogli u praksi da ih primenimo. Ono na čemu ćemo raditi svakako u narednom periodu u cilju unapređenja preduzetništva i opšte položaja privatnog sektora u Republici Srbiji, to je unapređenje izvora finansiranja. S jedne strane, takođe smanjenje parafiskalnih nameta. U tome svemu velika i značajna uloga je Privredna komora Srbije, jer imamo formirane radne grupe sa svim nadležnim ministarstvima, tako da sve inicijative privrede da bi se poboljšao njihov položaj mogu da se rešavaju vrlo efikasno.